evo Pokoja. Pokojo, ovdje. Pokojo. Bok, Pokojo. Bok. Onda, Pokojo, što bi želio danas raditi? O, vidi ti to? Znaš li što je to, Pokojo? Može li netko od vas reći Pokoju što je to? Telefon! To je telefon! Telefon! Onda, Pokojo, pretpostavljam da pokušavaš otkriti što telefon radi. Pa taj... Zvrn. neobičan predmet zove se telefon. I ponekad ispušta zvukove. Kaže... Da, točno. Zvrn, zvrn. A kad kaže zvrn, zvrn, to znači... O, Pokojo ima ideju. Ma kamo ideš, Pokojo? Ma što sad radiš, Pokojo? O, znači tako, Pokojo. Mislio si da bi telefon želio razgovarati s nekim? Koja dobra ideja! Ali, nažalost, telefon ne služi za razgovor s drugim predmetima koji zvone. Ojoj, mislim da se Pokojo naljutio. Nemoj još odustajati, Pokojo. Koga možeš pitati za pomoć? Patu! A, evo nam Patoa. Izgleda kao da se sprema nešto pojesti. Pato, mislim da bi ti Pokojo nešto želio pokazati. Telefon! Telefon! O ne, mislim da je Pato gladan, a gladnom je patku teško biti strpljiv. Zvoni i čini se da priča. Pa zašto ne pokušaš poslušati što govori? Da, ti! Zašto ne? Onda, Pokojo, znaš li što treba reći na telefon nakon što zvoni? Kažeš halo. Halo! Halo! Točno tako, bravo! Tome služi telefon. Možeš razgovarati s prijateljima, pa čak i ako su jako daleko. Ali pitam se, tko te to zove?
Može li netko od vas reći pokoju tko je to? Eli! Eli! Pogodio si! Hurra za pokoja! Eli priređuje zabavu, zato te je i zvala. Zar telefon nije odličan način da se čuješ s prijateljima? O, tu ste! Izgleda kao da se divno zabavljate. Zahvaljujući Eli i telefonu, naravno. Bok, vidimo se uskoro!